Ne, horizont je odbrana, samo odbrana koja bi mogla da sačuva milione života. Moj otac, niko od nas ko je radio na njemu nije nameravao da se iskoristi u destruktivne svrhe. Da li misliš da su naučnici na projektu Manhattan ikada očekivali Hirošimu, ili možda jesu? Morali su da znaju da rade na bombi u ime naučničkog napretka. Stvaramo odbranu, ne oružje. Da, odbranu. A neki nemački fizičari su se samo glupirali sa eksperimentima pre 50 godina. Pitam se, da li bi nastavili sa tim da su znali da stvaraju osnovu za oružje koje ima moć da ubije sav život na planeti. Ali oružje postoji. Ne možemo da vratimo vreme i sprečimo njegovo stvaranje. Okrenula mu je leđa. Svetlo koje je prodiralo kroz prozor iza nje pretvorilo se u ružičastu boju. Horizont je namenjen da to poništi, da se postara da će se život nastaviti ukoliko se to dugme pritisne. Horizont je obećanje života, nije pretnja. Ko odlučuje ko će dobiti serum? Jillian. Ovlažila je usne. Ne znam šta želiš da kažeš. Planiraš li da ga primeniš na svima? To nije praktično i verovatno nije ni izvodljivo. Možda bi trebalo samo da damo zemljama u Ujedinjenim nacijama, još bolje samo zemljama čija se politička uverenja poklapaju sa našim. Da li ćemo ga iskoristiti na veoma starima ili smrtno bolesnima? Biće skupo. Koga uopšte plaća? Poreski obveznici? Dakle, da li poreski obveznici žele da plate za primjenu leka na kriminalcima? Da li želimo da ga primenimo na masovne ubice ili ćemo birati? Ne mora da bude tako. Ne mora, ali uglavnom tako bude, zar ne? Svet nije savršen, doktorka. Nikada neće ni biti. Želela je da veruje kako bi mogao da bude, ali se borila sa istim tim pitanjima i sumnjama već duže vreme. Moj otac je posvetio veći deo života horizontu. Moj brat možda izgubi svoj život zbog njega. Šta tražiš da učinim? Ne tražim ništa, samo teoretišem. Prišla mu je, znajući da će se skloniti, ma koliko se trudila da smanje razdaljinu. Šta ti je raspršilo iluzije, Tracy? Zašto si prestao da veruješ da ono što radiš nešto znači? Zato što ne znači, možda na neko vreme, možda s vremena na vreme, ali na duge staze ništa od toga zapravo nema značaj. Potražio je drugu cigaretu, ali je ipak odustao. Ne sramim se ničega što sam učinio, ali to ne znači da sam ponosan, samo sam umoran. Sela je preko puta njega. Nije bila sigurna više u svoje misli, svoje ciljeve. Ja sam naučnica, ne političar. Što se tiče horizonta, moj doprinos je bio minimalan. Otac nije mnogo delio svoje nade sa mnom. Znam da je on verovao i sanjao da bi njegov rad mogao da donese trajno dobro. Možda nekakav mir koji svi želimo, ali na kom tako malo radimo. Serum ne osigurava mir? Ne, možda ne. Sama sam se pitala o onome što si me ti sada pitao, ali nisam daleko stigla. Možda nisam učinila dovoljno sa svojim životom da bi me se nade raspršile. Zažmurila je na trenutak jer ništa nije delovalo jasno, a naročito njen život. Ne znam dovoljno o onome što radim ili što si radio da bih razumela. Moram da se oslonim na sudbinu. Verujem na duge staze. Da jesi učinio nešto važno, ali si umoran ako si nezadovoljan. To je možda jer si veći sanjar nego što bi priznao. Ne možeš da promeniš svet. Niko od nas ne može. Možda može samo delove sveta. Želela je da mu ponudi ruku, ali ju je zadržala znajući da će joj odbijanje sada sprečiti da nastavi. Posljednjih nekoliko dana si učinio nešto važno za mene. Želao je da joj veruje. I shvatio je da želja može da boli. Ponovo maštaš, doktorka. Ne, iskrena sam. I logična sam koliko situacija dozvoljava. Promenio si nešto u načinu na koji razmišljam, na koji osjećam, na koji se ponašam. Stisnula je usne. Ima li on predstavu koliko je teško da se ovako ogoli? Pročistila je grlo, uveravajući sebe da nije važno. Idi na sve ili ništa. Nikada se ranije nisam nabacivala nijednom muškarcu. Da li to sad radiš? Uzeo je cigaretu, ali se samo poigravao sa njom. Želeo je da bude neobavezan,
ali bol se širio. Bilo bi očigledno svima osim tebi. Morala je da ustane da se kreće. Zašto je uvek morala da moli i pregovara za nežnost? Nisam ti tražila obavezu, iako ju je želela. Nisam tražila zakletvu na ljubav i vernost, ali bi mu je pružila ako bi on tražio. Samo sam tražila da budeš dovoljno iskren da spavam sa tobom. Kada se cigareta slomila pod njegovim prstima, bacio je u pepeljaru. Već sam ti objasnio zašto do toga neće doći. Dao si mi gomilu gluposti o razlikama. Ne želim da mi budeš blizanac. Morala je da udahne duboko kako bi se umirila. Želim da mi budeš ljubavnik. Potreba i čežnja su se tako snažno ispreplitali u njemu da je morao znatno da se potrudi da ustane i krene prema njoj. Učinit će to brzo, bit će okrutan i spašće ih oboje. Brzo gužvanje čaršava bez obaveza, lep, nezamršen seks bez lepih reči. Zarumenila se, ali joj je pogled bio miran. Ne očekujem lepe reči od tebe. Dobro je, jer ih nemam. Zgrabio je za bluzu i privukao bliže. Drhtala je. Dobro je. Njen strah će mu olakšati. Ti si van mog domašaja, doktorka. Šetnja kroz raj na jednu noć nije tvoj stil. Poželila je da se odmakne, ali je naterala sebe da ostane i bude čvrsta. Kakve veze to ima? Rekao si da me želiš. Naravno, i možda bih se lepo proveo kada bih ti pokazao šta je svrha života, ali ti si vrsta za ceo život, draga. Ako ikad budem razmišljao u kući o lepom komšiluku, javit ću ti. Umeđu vremenu nisi moj tip. Bio je to kako je i očekivao. Dobar šamar u lice. Sklonila se, okrenula i pošla ka svojoj sobi. Čula ga je kako sipa piće kada se uhvatila za kvaku. Celog života, pomislila je Jillian, su iznenadi nalet besa, celog života je takav kriticizam primala bez reči. Odrasla je uz to, naučila je da ga očekuje, ali sada je odrasla žena. Ispravila je ramena pomislivši uz malo zlobe da je sada zrela, svoja, da je došlo vreme da prestane da se plaši, isklanja i da mora preuzeti rizik. Tris je pio topli viski i spremio se za ono što je očekivao da će biti, za glasnu raspravu. Više bi voleo da je otišla u sobu i zalupila vratima, ali imala je prava da mu uzvrati. Ako joj je to potrebno, pustiće je da nacilja i opali prvi metak. Podigao je viski još jednom i zagrcnuo se. Šta tu radiš, kog đavola? Jillian je smireno raskopčala bluzu. Dokazujem ti da grešiš. Prekini. Pustila je da bluza sklizne na pod, pa posegnula za dugmetom pantalona. Prokletstvo, Jillian, obuci se i idi odavde. Skinula je pantalone. Nervozan si? Veš je bio devičanski beo, bez čipke, bez ukrasa. Noge su joj bile nežne, duge, uprkos viskiju, usta su mu presušila. Nisam raspoložen za tvoje eksperimente. Vlažnim planovima je potražio cigaretu. Nesumnjivo nervozan. Zabacila je kosu. Jedna bratela spala joj je s ramena, a ona je krenula ka njemu. Činiš grešku, to je sigurno. Stala je pred njega tako da joj je posljednja svetlost dala dana zasijala po kosi i licu. Ali bit će moja, zar ne? Nije mogao da se seti da li mu je ikada bila lepša. Odavno je zaboravio da li je ikada išta više želeo, ali je bio siguran da se nikada nije plašio ničega više od ove sitne, ljupke, napola gole žene sa očima poput žada i kose poput vatre. Neću te dodirnuti. Podigao je čašu i popio posljednju kap. Ruka mu je zadrhtala. To je sve što je trebalo da joj pojača samopouzdanje. U redu, dodirnuću ja tebe. Nije imala uputstvo. Nikakvu uobičajenu formulu koju je isprobala. Njeno iskustvo sa muškarcima nije nepostojeće, ali je ograničeno strogim vaspitanjem i zahtevnom karijerom. Nekako je razumela da će, iako nije spoznala stotine muškaraca, ovaj put biti drugačije. Nekako je, oslanjajući se na instinkt i potrebu, zakoračila je bliže. Ruke su joj bile stabilnije od njegovih kad su mu prešle preko grudi. Gledala ga je u oči i uživala u čvrstim, snažnim mišićima dok je prelazila rukama preko ramena. Morala je da se pridigne na prste kako bi mu dodirnula usne. Njene su bile nežne i izazovne dok su se igrale njegovim. Tela pritisnutog uz njegovo
osetila je snažne otkucaje srca. Telo mu je bilo napeto, kao da očekuje udarac. Kada je primetio da je pošao da je dodirne, spustio je ruke i oslonio ih na garderober iza sebe. Mislio je kako je poznaje i dovoljno dobro da bude siguran kako će nedostatak reakcije da je ponizi i da će otići, ali nije računao na to da je i ona upoznala njega. Dok su se njene usne poigravale njegovim, raskopčala mu je košulju tako da bi slobodnije prelazila po njegovoj koži. Srce joj je snažno lupalo, vidio se maglio dok je šaputala. Kada bi bila ostvarena zavodnica, ne bi mogla da bude uspešnija. Želim te, Tracy. Ustama je prelazila preko njegove brade i vrata. Želim te od samog početka. Borila sam se protiv toga. Drhtavim dahom zagrlila ga je oko struka, pa počela da ga miluje po leđima. Vodi ljubav sa mnom. Spustio je ruke na ramena pre nego što ga je ponovo poljubila. Znao je da ako im se usne ponovo spoje i neće biti razuma, neće biti šanse. Ovo nije igra u kojoj možeš da pobediš. Glas mu je bio dublji. Reči su mu gorele u grlu. Odustani, Jillian, pre nego što postane prekasno. Soba je bila mračna. Mesec se još nije probudio. Video je samo sjaj njenog oka. Rekao si da veruješ u sudbinu. Zar me ne prepoznaješ, Tracy? Ja sam tvoja sudbina. Možda se upravo toga najviše plašio. Bila je neizbežna poput sudbine, primamljiva kao san, a sada, upravo sada, obmotala se oko njega kao obećanje. Onda sam ja tvoja. Neka ti Bog pomogne. Spustio je usne na njene, u svu vatru, svu silinu i bes koje je suzdržavao. Želao je da spase i nju i sebe. Sada su prepušteni sudbini i sreći. Šta god je obećao, prekršio je. Dodirnuće je i puniće se njom. Noć će se postarati za sebe. Rukama je lutao po njoj. Tanki materijal mu je klizio pod lanovima i podigao se visoko na butini, tako da je mogao da prelazi nežno po njenoj koži i tako ih oboje uzbuđuje. Koža joj je bila kremasta, hladna, bela, ispunjena. Očarano je skliznuo prstima ispod materijala i pronašao njenu vrelinu. Zarila mu je prste u leđa. Oslanjala se na njega, on ju je podizao dok joj kolena nisu zaklecala. Kada se spustila, uhvatio ju je u naručje. Ovo je samo početak, rekao je i spustio je na krevet. Večeras ću ti raditi sve ono što sam zamišljao kada sam te prvi put video. Kosa joj se prosula poput plamena po čistom belom pokrivaču. Prvi znaci mesečine su se probijali uz povetarac koji je mirisao na more. Odvešću te na mesta na kojima nikad nisi bila, na mesta za koje ćeš sutra poželjeti da ih nikad nisi upoznala. Verovala mu je. Uzbuđena, uplašena, posegnula je za njim. Pokaži mi. Nije znala da iko može tako da ljubi. Ranije ju je pokazao strast, narav, suzdržanost. Sada suzdržavanje nije bilo i zamenjena je razarajućom veštinom. Njegov jezik ju je zadirkivao i mučio, zubi su je uzbuđivali i provocirali. Uzvraćala mu je u potpunosti, što nikada nije iskusila, već umešana više nego ikada ranije, vraćala ga je sebi iznova i iznova. Potom je počeo da je dodiruje. Imao je ruke muzičara i znao je kako da svira po ženi. Vrhovi prstiju su milovali, pritiskali, zadržavali se, sve dok nije ostalo bez daha pod njima. Njeni šapati bili su tihi, potom uzavreli, a onda pomamljeni. Držala ga je, grlila, zahtevala snagom koja je se rodila u tom trenutku. Prsti su joj drhtali dok ga je milovala, spremala da ga primi u sebe, spremna da uzvrati zadovoljstvo za koje je mislila da ne može da bude veće. Potom su njegovi prsti našli novu tajnu. Telo joj se napelo, zadrhtalo, pa se opustilo. Ne, nikada ranije nije bila ovde. Bilo je mračno i vazduh je bio gust i sladak. Ruke su joj bile tako teške, a glava tako laka. Osjećala je trag njegovih usana na svom vratu, sve do mesta gde joj je materijal skrivao grudi. Zario je jezik ispod i prešao preko uzvišenja. Zaječala je. Zubima je uhvatio bretelu i polako je svukao dok je rukama nastavio svoje čarolije. Ovako ju je želeo, slabašnu od zadovoljstva, opijenu željom. Okusit će je gde odabere.
Tako je slatka. Dok joj je koža postajala sve vrelija i vlažnija, bila je tako slatka. Mogao bi danima da se hrani njom. Mesečina je bivala sve svetlija, a strast mračnija. Svlačio ju je prateći trag usana. Može da je natera da drhti, i drhtala je. Mogao je da je natera da zaječi, i ječala je. Pustio je da uzdiše od tihog užitka, da šapuće od zadovoljstva, a onda će je povesti do očajanja. Džilijan se naglo podigla i zagrlila ga. Okrenuli su se zajedno, upleteni u potrebu koja je tako blizu ispunjenja. Ponovo se borila da ga svuče i ovog puta se nije usprotivio. Kretala se brzo. Kada su bili goli, on se kretao brže. Kada je ušao u nju, ispustila je prigušen njecaj. Napola poludela, zgrabila ga je za kosu i privukla njegove usne svojim. Uzeo je snažno i brzo, ali uspjela je da isprati njegov ritam. Više od toga, činilo je se da im srca kucaju istim tempom. Osjetila ga je kako izgovara njeno ime uz njene usne, čula je iznenadni drhte njegovog daha, dok se emocija spajala sa strašću. Kada je blago otvorila oči, videla je mračnu snagu u njegovim. Potom je zario lice u njenu kosu i uzeli su jedno drugo. Pogrešio je što je ostao sa njom, što je prespavao noć kraj nje, što je se ujutru probudio pored nje. Znao je kad su legli zagrljeni da će platiti. Čovek uvek plaća za svoje greške. Problem je što je osjećaj bio prokleto dobar. U snu je bila topla, meka, kao i strast. Glava joj je odmarala na njegovom ramenu kao da tu pripada. Njena ruka skupljala je u opuštenu pesnicu, ležala mu je na srcu kao da je njeno. U tim ranim jutarnjim trenucima poželao je da to bude istina. Ono što je bilo čudno i činilo ga napetim jeste činjenica da želja nije jenjavala. I dalje je čeznuo kao i prethodne noći kada ga je prvi put dodirnula. Želao je da je zagrli, da je polako probudi i ponovo ih uznese na mesto na kom su bili prethodne noći. Želao je nekako više, da je zagrli, da joj miluje kosu i upije tiho uzbuđenje što drema sa njom celo jutro. Nije mogao da učini ni jedno ni drugo, premda Trace sebe nikada nije smatrao plemenitim, mislio je na nju. On je čovek koji radi svoj posao kako poželi. Živeo je naporno kako je i radio i ni za koga se nije vezivao. U Julian je prepoznao ženu kojoj dom, ognjište i porodica stoje na prvom mestu. Nije sumnjao da je dobro u svom poslu i da mu je posvećena, ali u njoj su se krile bele ograde i cvetne bašte. Čovek koji nikada nije imao dom, koji je odabrao da ga nema, može samo da iskomplikuje ženi život koji je dom bio gde god bi otišla. Ali mu je prokleto prijala. Povukao je oštrije nego što je nameravao. Kada se promiškoljala i promrmljala nešto, ustao je da obuče pantalone. Nije morao da se okrene da bi znao da je budna i da ga gleda. Možeš još da spavaš, rekao je. Ja imam neka posla. Jillian je povukla prekrivač sa sobom kad se uspravila. Bila je napola budna. Ili još se tako činilo. Možda je sanjala da joj miluje kosu. Idem s tobom. Lepo vaspitane dame ne pripadaju tamo gde ja idem. Neobično je kako hladnoća brzo može da se vrati. Ležala je u polu snu topla i bezbedna, a sada joj je ponovo hladno i opet je sama. Stisnula je pokrivač, ali glas joj je bio smiren. Mislila sam da ćemo raditi zajedno. Kada je to prigodno, draga? Počela je da se poigrava prekrivačem. Kada je prigodno kome? Meni. Potražio je cigaretu pa se okrenuo ka njoj. Bilo je kako je i očekivao. Sada je bila lepša nego što je bila inače. Koža joj je bila bleda, kosa živahna, a oči teške i mračne. Smetala bi. Očigledno već smetam. Potisnula je poniženje kad je strgnula pokrivač da pokupi ono što je mogla da nađe od garderobe. Držala ju je u rukama i zaustavila se da ga pogleda. Reći će ono što ima da kaže. Previše često je u prošlosti emotivnih šamara primala pognute glave. Više neće. Ne znam čega se plašiš o Harley, osim sebe i svojih osjećanja, ali nema potrebe da se ovako ponašaš. Samo radim ono što mi je u prirodi.
Povukao je dim cigarete. Bila je gorka kao njegove misli. Ako ćeš, bolje beži, o Harli, pre nego što te ponovo prisilim. Pametnjakovićka mala. Pošao je napred, a onda mu je nestalo daha kad ga je pesnicom udarila u stomak. Dok ih je voda oboje tukla, gledali su se podjednako iznenađeno. Jillian se nasmijala i pokrila rukom usta. Šta je tako smešno? Ništa, potisnula je smeh. Osim što izgledaš kao budala, a ja se osjećam kao budala. I dalje se smejala i okrenula lice vodi. Idi, o Harley, pre nego što postanem opasna. Na trenutak je dodirnuo stomak, zapanjen što ga je uhvatila, nespremnog. Počeo je da posrće. Potom, jer je bes nestao, spustio je ruku na rame i ponovo je okrenuo. Odlično udaraš, doktorka. Možda je tako umislila ili se ponadala, ali učinilo je se da ne govori samo o pesnici. Hvala. Znaš da ti je voda previše vrela. Bila sam raspoložena za vrelu. Dodirnuo je obraz i prešao palcem po blagim pegama. Pitala se da li zna da se izvini. Zašto ti ne bih oprao leđa? Ne, zagrlio ju je, onda ti možeš da opereš moja. Tracy podigla je ruku u znak odbrane. Ovo nije rešenje. Jedino je koje imam. Spustio je glavu i prešao usnama po njenim. Želim te. Jesi li to želela da čuješ? Kada bi samo bilo tako jednostavno, kada bi samo malo manje osjećala, uzdahnula je i oslonila obraz o njegov. Prethodna noć je bila posebna, ali ne mogu da uđem u to dalje, jer meni jeste nešto značilo. Na trenutak je utihnuo, pošto je znao da bi obama bilo bolje bez reči, čak i ako je razumeo da moraju da se izgovore. Značilo je nešto i meni, Jillian. Obuhvatio joj je lice šakama kako bi mogao da je pogleda dok ulazi u ovaj rizik. Značilo mi je previše. Srce joj je na trenutak stalo. I to ti sve otežava. Meni otežava, a tebi čini nemogućim. Pošao je da spusti ruke, ali ih je ona zadržala. Nisam dobar za tebe. Ne, nisi. Nasmešila se i povukla njegove ruke oko sebe. Ni čokoladna torta nije dobra za mene, ali ne mogu da joj odolim. Nije bio siguran da je pametno povesti Jillian, ali je skoro ubedio sebe da je neophodno. Možda bi joj bilo bolje da vidi koliko nisko ide njegov posao i sa kakvim ljudima često sarađuje. Ono što im se dogodilo tog jutra nije promenilo njegovo mišljenje o besmislu njihovog odnosa, ali ga je uverilo da je veza započeta. Dopadalo mu se to ili ne. On samo treba da se uveri da ona jasno vidi u što se upušta. Zbog toga ju je vodio zaobilaznim putem kako bi se rešio Candisine i Edisonove pratnje. Prvog je očekivao i prihvatio kao deo igre, a drugi mu je dokazao da MBS ili možda sam Edison ne žele da mu pruže slobodu u radu. To je samo značilo da mora da je uzme sam. Kada se uverio da im je izmakao, Trace je obišao još jedan krug, pa krenuo ka olupinama i kolibama propalog dela grada. Pošto je želeo da ide peške, nosio je pištolj ispod jakne, a drugi zakačen oko nožnog skloba, kao i veoma diskretan, ali efikasan nož. Iako njegova poseta nije bila kratka, znao je kuda ide, kao što je znao put kroz toliko drugih opasnih krajeva. Mnogo nezaposlenih ljudi se nalazilo u uzanim ulicama i prepunim stazama, ali im nisu prišli ni jednom. Trace nije hodao kao turista koji se izgubio ili znatiženi šetač koji je želao da fotografiše drugo lice Kazablanke. Miris je bio neprijatan. Jillian nije rekla ništa. Pitala se da li osjeća kao ona. Miris je bio više od znoja, životinja i buđi. Iznad toga osjećao se miris besa i mržnje. Videla je siromaštvo u Irskoj, svedočila o beskućnicima u Njujorku, ali nikad nije videla toliko bede i nesreće kao ovde. Bilo je krvi, sveže, prosute. Bolest je strpljivo čekala da nekog zarazi. I bilo je smrti koja se lakše razume nego život. Videla je kako je posmatraju muškarci svojim oštrim crnim očima. Žene pod velom svoj izgled nisu dizale, svoj pogled nisu dizale. Trace je prišao jednoj kolibi. Nije mogla da se nazove drugačije, mada je imala stakla na prozorima. Ofucani pas je ogolio zube, ali je ustuknuo kad je Trace nastavio napred.
Okolo se nalazila bašta sa zasađenim povrćem. Tres je pokucao na vrata pa se osvrnuo po ulici. I dalje su ih posmatrali, to je očekivano. Ali šta se desi ovde, ovde i ostaje. Kendesa neće saznati za njegovu posetu osim ako to Trace sam ne odredi. Vrata je otvorila sitna žena u tamnoj haljini sa velom. Oči su pokazale brz nalet straha kad je ugledala Trace-a. Dobro jutro, došao sam da razgovaram sa vašim suprugom. Njegov arapski bio je nevešt, ali dovoljno dobar. Jillian je gledala kako ženine oči panično gledaju levo i desno pre nego što ih je propustila. Slobodno sedite. Kakva god da je prljavština i blato bila napolju, unutrašnjost kolibe je bila uredna. Podovi i zidovi bili su očišćeni i još uvek su mirisali na sredstvo za ribanje. Nameštaj bio star, ali bez zrna prašine. U središtu sobe sedao je dečak u pamučnoj peleni. Nasmešio se Trace-u i Jillian, udarajući o pod drvenom kašikom. Dovešću supruga. Podigla je dete i nestala kroz vrata. Jillian je podigla drvenu kašiku. Zašto te se plaši? Zato što je pametnije od tebe. Sedi, doktorka, i izgledaj kao da ti je dosadno. Ovo ne bi trebalo da traje dugo. I dalje je držala kašiku u ruci, pa sela na jednu staru fotelju. Zašto smo ovde? Zato što baker ima nešto za mene. Došao sam da to pokupim. Tracy skliznuo rukom ispod jakne kada su se vrata otvorila. Ponovo ju je opustio kada je video da je čovek sam. Baker je bio sitan čovek vitke građe i uskog lica. Oči su mu bile sitne i mračne. Kada se nasmešio, zubi su mu zasijali od beline i oštrine. Bio je odeven u sivi ogrtač koji je možda nekad bio besprekoran kao ova prostorija. Sada je bio prljav po donjim ivicama. Dve sveže mrlje od masti ružile su rukav. Jillian je odmah osetila nekontrolisanu zgroženost. Ali, ah, stari prijatelju, nisam te očekivao pre sutra. Nekad je bolje neočekivano. Iako su govorili na engleskom, Trace nije simulirao akcenat, a Jillian nije rekla ništa. Poželela je da nije došla. Koliba nije delovala čisto i bezopasno, sada kada je Bakir ušao. Žuriš da završiš naš posao? Imaš i robu, Bakire? Imam. Druga posla danas. Naravno, ti si zauzet čovek. Pogledao je Jillian i uz osmeh rekao nešto na arapskom. Tresvom pogled očvrsnuo je kao kamen. Njegov odgovor bio je samo šapat, ali šta god je rekao, bilo je dovoljno da Bakir ustukne i pogne se. Odgurnuo je sto u stranu i izvadio deo poda. Te otkrio široku rupu ispod. Pomoć, molim. Trej se pognuo da pomogne, izvadili su dugački drveni kovčeg. U tišini. Bakir je podigao poklopac. Jillian je stisnula prste u pesnicu kada je Trace izvadio prvu pušku. Bila je crna i nauljena. Prepoznala je da ju je i ranije koristio, po tome kako ju je lako podigao i osmotrio. Otvorio ju praktičnim potezom čoveka koji se razume u oružje i ispitao. Skoro kao nova, kazao je Bakir. Ne rekavši ništa, Trace ju je vratio i izvekao drugu pušku. Podjednako pažljivo ju je ispitao, pa prešao na sledeću, pa na sledeću. Svaki put kada bi podigao novu, Jillianino srce bi preskočilo. Izgledao je tako prirodno sa oružjem u rukama, te iste ruke su je držale, milovale i uzbuđivale nedugo pre toga. Bio je to isti čovek. A ipak, dok ga je gledala sad, pitala se kako može tako da se razlikuje na ovom mestu sa kovčegom oružja pod nogama. Zadovoljan što je oružje u redu, klimnuo je glavom. Robu ćeš poslati u Sefrou. Na ovu adresu, dao je Bakiru parče papira. Sutra. Posegnuo je rukom u jaknu za kovertom punom novca MBS-a. Pitao se kako li će Edison reagovati kad sazna da ga iskoristio. Koverta je nestala pod Bakirovim ogrtačem, ali nije skinuo ruke s nje. Kada želiš? Kako želiš? Možda te zanima da li su određeni moćnici ponudili veliku nagradu za informacije o Gatu. Pošalji robu Bakire i seti se šta bi se desilo svakome za koga se sazna da je sarađivao sa Gatom. Bakir se samo nasmešio. Moje sećanje je odlično. Ne razumem. Jillian je držala blizu Trace-a kada su nastavili uzanom ulicom. Odakle ti taj novac? Od poreskih obveznika.
Dok je hodao, osvrtao se levo i desno. Ovu operaciju sada podržava MBS. Ali, dao si mu novac za to oružje. Mislila sam da kapetan Edison ugovara oružje. I ugovara. Uhvatio ju je za ruku i povukao iza ugla. Ako Edison ugovara oružje koje ćeš pokazati Husadu, zašto si platio tom čoveku? Za svaki slučaj, ako Edisonov plan ne upali. Neću te osloboditi brata pištoljem i šarmantnim osmehom. Jillian je osetila kako je napetost u stomaku raste. Razumem, dakle, za tebe je. Tako je, draga moja. Nastavi da hodaš, rekao je kad je primetio da okleva. Ovo nije kraj za razgledanje izloga. Tracy, od kakve koristi će ono oružje biti za tebe? Zar me nisi za to angažovala? Da, stisnula je usne dok je pokušavala da održi njegov korak. Da, ali... Da li se predomišljaš? I više od toga. Ali, kako da mu objasnim da je posljednjih nekoliko dana sve promenilo? Kako da mu kaže da je sada podjednako važan kao čovjek i dete koje je tako očajnički želela da vidi na bezbednom? Smejao bi se njenoj zabrinutosti ili, još gore, to bi ga iznerviralo. Više ne znam šta misliš. Šta mislim, šapnula je. Što se ovo dalje odvija, manje mi stvarno deluje. Kada je počelo, mislila sam da tačno znam šta mora da se učini. Sada nisam sigurna ni u šta. Prepusti meni razmišljanje o tome. Čovjek u prljavo belom ogrtaču posrnuo je ispred njih. Imao je vremena samo da pokaže ka Julian i promrmlja nešto pre nego što je Tracy izvukao oštricu. Jillian je videla kako se sunce odbija od čelik kada je Tracy tiho upozorio čoveka. I dalje se smešio i podigao dlanove. Pa im se teturajući sklonio s puta. Ne osvrći se, naredio je Tracy, povukao Jillian za sobom. Da li je želeo novac? Prestao je da veruje da iko može da bude tako naivan. Dobra je za njega, pomislio je. Previše dobra. Za početak. Odgovorio je. Ovo je užasno mesto. Postoji i gora. Pogledala ga je kako su otkuca i srca počeli da se smiruju. Znaš kako da se krećeš ovuda? Kako da govoriš? Ali to ne znači da si poput čoveka u onoj kolibi. Obojica zarađujemo za život. Obišli su zidove i ušli u trgovačku zonu. Znaš, mislim da bi voleo da verujem da si poput njega. To bi ti bilo prijatnije. Možda. Popit ćemo kafu, zadržat ćemo se ovde dovoljno da nas pratnja ponovo nađe. Tracy. Iako ju je bila sramota, ponovo se osjećala bezbedno daleko od pogleda i mirisa onog kraja. Da li sam samo ja u pitanju ili odbijaš sve koji ti se previše približe? Nije znao kako da odgovori. Još gore, nije siguran da može naći pravi odgovor u sebi. Meni se čini da smo sinoć bili prilično bliski. Uputila mu je direktan, iskren i jasan pogled. Da, bili smo i ti si se sa tim još uvijek nisi suočio. Ima mnogo toga na umu, doktorka. Izvukao je stolicu u jednom malom kafiću i seo. Nakon nekoliko trenutaka oklevanja, Jillian mu se pridružila. Imam i ja, više nego što sam želela. Sačekala ga je da naruči kafu i nadala se da će uskoro vratiti u sobu, gdje će moći da navuče roletne, zažmuri i izbaci jutro iz glave, barem na neko vreme. Imam još jedno pitanje. Draga, nikada nisi prestala da zapitkuješ. Spustila je ruku na njegovu pre nego što je stigao da zapali cigaretu. Taj čovjek Bakir, on te ne poznaje kao Kaboa. Ne, iskoristio sam ga u jednoj operaciji pre nekoliko godina. On je agent. Trej se nasmejao, ali je sačekao da im posuže kafu pre nego što je ponovo progovorio. Ne, doktorka, on je zmija. Ali gmižuće. Gmizavci umeju da budu korisni. On zna ko si. Zašto si dostavio pošiljku umjesto da samo zadrži novac koji si mu dao i kaže Husadu ko si ti zapravo? Zato što zna da ako Husad ne uspe da ubije mene, onda će se vratiti i prerezati mu grkljan. Tracy podigao svoju kafu. Kričkom oka je primetio da ih je prva pratnja ponovo našla. Loš poslovni rizik. Jillian je pogledala svoju kafu. Bila je crna i jaka. Znala je da će joj ako je popije, skloniti hladnoću s kože, ali nije podigla šolju. Vaspitana sam da poštujem život, tiho je rekla. Svaki život. Toliki deo mog rada bio je u cilju pokušaja da učini život boljim i lakšim.
Ne mogu da poreknem da je nauka u velikoj meri učestvovala u uništenju, ali cilj je uvek bio očuvanje i napredak. Nikad u životu nisam nikoga namerno povredila. Nije da sam svetica, ali mislim da nikada nisam morala da donesem tu odluku. Obema rukama je uhvatila šoljicu, ali i dalje nije podigla kada je pogledala Trejsa. Kada me je kapetan Edison pitao šta bih uradila kada bi Husat došao do mene, rekla sam istinu. Znam u dubini duše da bih mogla da oduzmem život. I to me plaši. Nećeš se naći u poziciji da moraš to da poveriš, proveriš. Nakratko je spustio ruku na njenu. Jer ma koliko se trudio, nije mogao da spreči sebe, to je ponudio utehu. Nadam se da neću, jer znam ne samo šta bih učinila, već i da bih posle toga mogla da živim s tim. Mislim da želim da kažem da se ne razlikujemo mnogo ti i ja. Skrenuo je pogled s nje jer je osjećao veliku potrebu da veruje da je u pravu. Nemoj da se kladiš na to. Već jesam, prošaputala je i otpila kafu. Jillian je ubeđivala sebe da je prelazak u Serfo dovodi jedan korak bliže Flinu. Sad je blizu. Mogla je da pogleda nepoznate ulice i planine i skoro osjeti tu blizinu. Sad je retko kad dozvoljavala sebi da više od nekoliko trenutaka bude sama. Sama bi previše razmišljala o onome što se dogodilo, što bi moglo da se desi njenom bratu i bratanici. Strah da je zakasnila ili da će zakasniti bio je mračna tajna koju je držala zakopanu u dubini srca. Nije provodila noći u plaču. Emotivno opuštanje u suzama neće pomoći Flinu. Imala je košmare, ponekad užasne, često nasilne snove iz kojih se budila skoro svake noći. Do sad je uspevala da se povrati iz košmara, a da ne probudi Trejsa. Barem bi mogla da bude zahvalna na tome. Nije želela da on zna kako je toliko slaba da je snovi plaše. Morao je da je smatra snažnom i sposobnom. U suprotnom, mogla bi da se predomisli po pitanju njene uloge u oslobođenju Flina. Neobično je to koliko ga je upoznala. Jillian je kroz prozor posmatrala mali auto kako prolazi ulicom dok ju je grlila tišina hotelske sobe. U ovim trenucima kada je bila sama, najviše se trudila da se usredsredi na praktične aspekte Flinovog izbavljenja. Kada to ne bi upalilo, usredsredila bi se na Trejsa. Ko je on? Šta ga pokreće? Koje tajne je zaključio u srcu? Počela je da ga razume, premda je malo govorio rečima. Više puta je zamišljala kako se upoznaju u Njujorku, pod normalnim okolnostima. Izlazak na večeru predstavlja koktel zabava. Znala je da bi postali ljubavnici gde god su se upoznali, ali je također znala da bi po drugim okolnostima do toga došlo polako i opreznije. Sudbina nikad nije razmišljala o svojoj sudbini pre Trejsa. Sada je verovala, kao i on, da su neke stvari suđene. Oni su suđeni jedno drugom. Pitala se koliko će se on boriti protiv svojih osjećanja, koje je osjetila u njemu kad god bi mu bilo u naručju. Reči ljubavi ne dolaze lako od čoveka koji je namjerno zatvorio ta vrata u svom životu. Bila je sigurna da razlog tome ima veze sa njegovom porodicom. Ako je Jillian nešto navikla, to su čutljivi muškarci. Može da bude strpljiva dok ju se ne otvori, a dovoljno je optimistična da ne sumnja da će do toga doći. Toliko je zaljubljena. Oslonila se na prozor uz uzdah. Celog života je čekala ovo osjećanje, od kog srce divljački lupa, a mozak ne razmišlja, od kog sve deluje življe. Istini za volju, nije očekivala da će ljubav osjetiti prvi put usred najveće krize zbog svog života. Međutim, s krizom ili bez nje, osjećanja su tu, široka, hrabra i predivna. Jillian je znala da će morati da pričeka dok ih ne podeli. Doći će trenutak kada će moći o njima slobodno da priča, da se smeje i preda im se. Nije čekala ceo život da se zaljubi, samo da bi joj bilo uskraćeno zadovoljstvo da izrazi ljubav, ali može da sačeka. Jednog dana kada Flynn i Caitlin budu slobodni, kada nasilje, strah i intriga budu samo daleko sećanje,
Imaće svoje vreme sa Traceom ceo život. Ne može da priušti da u to posumnja. Ono što se dogodilo u posljednjih nekoliko nedelja naučilo je da sreća mora da se zgrabi obema rukama i da se čuva punim srcem. Da, dočekat će svoje vreme i prihvatit će svoju sudbinu, ali sada želi da se vrati. Kako je mrzela kad ostane sama? Razumela je da njega čeka uloga i posao koji mora da obavi. Ni Kabova ljubavnica, ni doktorka Gillian Fitzpatrick nisu imale šta da traže na jutarnjem sastanku između Trace i njegovog kontakta iz službe iz istočnog Maroka. Agent MBS-a postaraće se da Andre Kabo primi svoju pošiljku oružja, kao što će se Bakir postarati da Gato primi svoju. Mogla je samo da čeka da se čovjek kog voli naoruža i uđe u osinjak. Pošto je uzrujanost brzo orasla, Gillian je potražila šta bi mogla da radi. Već se raspakovala i preuredila svoje stvari tri puta. Traceov kofer je bio otvoren, ali mu je garderoba bila nagužvana unutra. Izvadio je samo ono što mu je tog jutra trebalo. Pošto nije imala ništa pametnije da radi, Gillian je počela da vadi, slaže i odlaže njegovu garderobu. Shvatila je da može da uživa u tom malom zadatku. Slagala je košulju, pitala se gde ju je kupio, kako li mu stoji. Osjećala je njegov miris i u njegovoj pogužvanoj garderobi. Njegov ukus za obedovanje bio je šarenolik. Bilo je svega, od Teksasa do svile, od pijačne do skupocene robe. Pitala se koliko ličnosti nosi u ovom koferu dok mu je slagala majice koje je na ramenima bilo skoro providno tanka. Pitala se da li je ikada zastao da razmisli, da se priseti koja je on u suštini. Tada je našla usnu harmoniku, pažljivo zamotanu ispod dizajnerske košulje od satena. Bila je ispolirana, ali je delovala staro i iskorišćeno. Prinela ju je osnama i dunula. Zvuk je izašao jasno i slatko, a onda se nasmešila. Potiče iz porodice koja je zarađivala od stvaranja muzike. Nije ostavio to iza sebe, ne u potpunosti, makoliko se pretvarao da jeste. Zamišljala ga je kako svira dok je sam i usamljen na nekom dalekom mestu. Možda ga je podsjećala na dom za koji je tvrdio da nema, na porodicu koju je odabrao da godinama ne vidi. Lagano je prstima obuhvatila instrument, a onda ih je podizala nasumično i uživala u zvuku koji je proizvodila dok je duvala. Uvijek je voljela muziku, mada je njen otac smatrao da je izučavanje hemije važnije od časova klavira kojima se nekada nadala. Pitala se da li će je Trace jednog dana naučiti da svira, nešto sentimentalno, nešto iz zemlje koju je ostavila iza sebe. Odložila je instrument na krevet, ali je nije ponovo umotala. U kofer su se nalazili knjige Yates, Shaw i Wild. Gillian je uzela jednu i prelistala poznate pasuse. Čovek koji opisuje sebe tako oštrim rečima nosio je Yatesa među oružjem. Osjetila je tu kontradiktornost i pre nego što je videla dokaz, zaista je zavolela sve strane zagonetke koju predstavlja Trace o Harley. Zaboravila je na napetost, odagnala strahove i spustila knjigu na stočić pored kreveta. Pevušila je dok je odlagala posljednje košulje u ormar. Sada je pošla da zatvori kofer. Primetila je beležnicu u jednom od bočnih čepova. Bez razmišljanja ju je izvadila i spustila na ivicu komode. Smestila je kofer u ormar pored svog. Postarala se da su pantalone ravnomerno okačene, a onda se vratila prozoru. Dok je prolazila pored komode, oborila je beležnicu na pod. Kad je čučnula da je podigne, reči i muzičke note su joj zapale za oko. Sunce izlazi, sunce zalazi, ali ja čekam san. Noći su preduge da bih bio sam. Dani prolaze bez draži u sunčevim zracima. Noći su previše mračne da bih bio među strancima. Očarana sela je na krevet da čita. Ruku je spustila na instrument i tu je zadržala. Prošle su godine od kako je Trace posljednji put sarađivao sa Brajncom. Obavili su dobar poslić u Šri Lanki pre 5 ili 6 godina i potom, kako to i biva, sa ovim poslom izgubili kontakt. Brian se promenio. Kosa mu se proredila, lice mu se raskrupnjalo, a pod očima je imao blage bore. U uhu je nosio safirnu minđušu
i na sebi imao grtač pustinskog naroda. Nakon sat vremena rasprave, Trace je bio ubeđen. Koliko god da se Brajncov izgled promenio, iznutra je bio isti, oštrumni agent sa kojim je radio u prošlosti. Odlučeno je da se ne koriste uobičajene rute za pošiljku. Brajncov engleski je sadržao muzikalnost koju je Tracy uvek bila prijatna. Bilo bi lako za drugu terorističku grupu da ju uđe u trag ili da neki previše entuzijastičan carinik uzrokuje probleme. Ovde sam iskoristio svoje kontakte. Pošiljka stiže privatnim avionom na pistu nekoliko kilometara istočno odavde. Isplaćeni su oni koji su morali da se isplate. Tracy je klimnuo glavom. U prigušenom se pareu u uglu skoro praznog restorana uživao je u jednoj od Brajncovih turskih cigareta. Nad mirisom bogatog dima osjetio je i miris mesa, neke vrste kobasice, kada se sprema na roštilj. A kada stigne pošiljka, krećem se u skladu s tim. Sve bi trebalo da bude gotovo za nedelju dana, ako bogovi dozvole. Još uvek si sujeveran. Brajncova usna se izvila, ali ne zbog smeha. Svi se držimo onoga što funkcioniše. Ispustio je dim u tri koluta i gledao kako se raspršuju. Ne verujem u svet, u savet, već u informaciju. Razumeš li? Da. Onda ću ti proslediti informaciju, mada si verovatno već svestan. Ima 4 godine kako sarađujem sa teroristima u ovom malom, izmučenom delu sveta. Neki su fanatično religiozni, neki su politički ambiciozni, a neki jednostavno zaslepljeni od besa. Takve stvari su opasne, naročito kada idu uz nemar prema ljudskom životu i, kako se često dešava, nije ih lako kontrolisati. Postoji razlog, stari prijatelju, zašto niko od ustanovljenih revolucionarnih organizacija ne priznaje Hamer. Religija, politika i bes postaju neprijatniji od radikalnosti kad ih vodi ludilo. Husad je lud čovek, pametan i dinamičan, ali lud. Ako otkrije tvoju prevaru, ubiće te da na bilo koji neprijatan način. Ako ne otkrije tvoju prevaru, i dalje će te ubiti. Trace je povukao još jedan dim turske cigarete. U pravu si, već sam svestan. Izbavit ću tog naučnika i dete. Onda ću ubiti Husada. Pokušaj ubistva su i ranije bili neuspešni, na razočaranje mnogih. Ovaj put će uspeti. Brajnc je raširio dlanove. Na usluzi sam ti. Uz poslednje klimanje glavom, Tracy je ustao. Bićemo u kontaktu. Tracy je znao da će se sve svršiti u roku od nekoliko dana. Bio je zahvalan na tome. Od prvog zadatka sa MBS-om prihvatio je činjenicu da svaki posao koji prihvati može da ga ubije. Nije bila stvar u tome da ne mari hoće li živeti ili umreti. Uvek je bio za život. Jednostavno je bila stvar u njegovom prepoznavanju rizika i rešenosti da se zadrži dovoljno da primi platu. Tokom prethodnog dana preživljavanje mu je postalo još važnije. Nije se predomislio po pitanju sebe i Jillian, ali je morao da shvati i da prihvati činjenicu da je želeo da provede još vremena sa njom. Želeo je da je čuje kako se smeje, što je retko radila otkako su se sreli. Želeo je vreme da je gleda kako se opušta, kao što je radila samo kada bi ubedila sebe da može to sebi nakratko da priušti. Želeo je više nego što je smeo da prizna, da ga voli istom dubinom i posvećenošću kojom voli porodicu. To je glupost i sigurno je loše za nju, ali to je želeo. Vratit će joj brata i devojčicu čije ime ponekad izgovara u snu. Uradit će ono zbog čega je došao u Maroko, a onda će imati jednu čistu noć sa njom. Jednu celu noć bez napetosti, straha i sumnji koje je sada tište. Mislila je da ih on ne osjeća, ali nije tako. Želeo je da joj pruži mir. Nije želela njegovo sažaljenje, tako da ga nije nudio. Strast koju joj je dao trebalo bi da bude laka, a ipak bila je prošarana najslađom, najoštrijom čežnju koju je ikada iskusio. Čežnja da pruži više nego što je od njega traženo, da uzme više nego što mu je dato, da obeća i prihvati obećanje.
To nije mogao da učini, ali mogao je da ima tu jednu noć sa njom, kada joj porodica bude bila na bezbednom i kad pretnja ostane u prošlosti. Onda će joj pokloniti dar svog odlaska iz njenog života. Da bi imao tu jednu noć, da bi otišao sa mnogo više toga nego što je ikada imao, morao je da preživi. Kentisina pratnja ga je ostavila u predvorju. Trace je osjetio sigurnost jer znao da je Kendesa oprezan. Osjećao se bolje znajući da će njegov sastanak sa Brajncom biti prijavljen. Identitet drugog agenta bio je bezbedan. Trace je prošao kroz hodnik do svoje sobe i razmišljao koliko jedva čeka da izađe iz odela i kravate koji su ga gušili. Kada je otvorio vrata, osjetio je zapanjenost, a onda bes. Jillian ga je pogledala vlažnim očima i s jarkim osmehom na licu. Tracy, tako mi je drago što si se vratio. Ove pesme su tako divne. Sve sam ih dvaput pročitala i još uvijek nisam odlučila koja mi je omiljena. Moraš da mi ih odsviraš kako bih. Odakle ti pravo da mi preturaš po stvarima? Taj ton ju je iznenadio. Toga je samo gledala sa sveskom otvorenom u krilu. Kada joj je prišao i uzeo beležnicu, osjetila je nalet njegovog besa, ali nije ustuknula, samo je smireno sedela. Izgleda da ti nije palo na pamet da iako radim za tebe, iako spavam sa tobom, ipak imam prava na privatnost. Prebledala je, kao što se uvijek dogodi kada je stres savlada. Žao mi je. Izustila je veoma pažljivo. Nije te bilo dugo i nisam imala šta da radim, pa sam mislila da bih mogla da ti raspakujem kofer. Naišla sam na usnu harmoniku i beležnicu kad sam završila. I nisi zastala da razmisliš, da pomisliš da je ono što je napisano možda lično. Stajao je, držao beležnicu u ruci, potpuno posramljen. Ono što je napisano poticalo je pravo iz srca i nije to želeo da podeli nikad i ni sa kim. Izvini. Glas je sad bio ukočen i zvaničan. Nije se trudila da objasni da je beležnica pala i otvorila se, jer ga očigledno zanima samo krajnji rezultat. U pravu si, naravno. Nisam imala prava da ti diram stvari. Nadao se raspravi. Dobra svađa bi mu pomogla da sram pretvori u nešto sa čime bi se lakše izborio. Njeno tiho izvinjenje samo je pojačalo sramotu i osjetio se kao kreten. Otvorio je fioku, ubacio svesku unutra, pa zalupio kad ju je zatvarao. Sljedeći put kad ti bude bilo dosadno, pročitaj knjigu. Ustala je dok je sve u njoj vrilo. Dobila je takvo nevino zadovoljstvo iz reči koje je sposoban da napiše, a sada je kažnjiva jer je otkrila taj tajni deo njega. Ali to je njegova tajna. Podsjetila je sebe pre nego što je besno htela da kaže nešto. Njegova je i ona je uljez. Mogu samo da ponovim da mi je žao. Pogrešila sam i imaš moju reč da se takva greška neće ponoviti. Tres je shvatio da se neće svađati sa njom. Vratio je usnu harmoniku na mesto. Toliko je bola u njegovim očima. On ga je izazvao jer je tako nerazumno prek zbog nevine greške. Zaboravi. Odložio je usnu harmoniku u fioku pored sveske i zatvorio je. Sastanak sa Brajncom je prošao po planu. Oružje je stiglo. Mislim da će me Kendesa kontaktirati sutra, preko sutra najkasnije. Razumem. Osvrnula se oko sebe kako bi nešto radila, kako bi zaposlila ruke. Samo je isprepletala prste. Onda bi trebalo da bude sve uskoro gotovo. Uskoro. Iz razloga koje nije razumeo, želeo je da se izvini, da je zagrli i kaže joj da mu je žao jer se je poneo kao kreten. Zario je ruke u džepove. Možemo da siđemo na ručak. Ovde nema ništa posebno da se vidi, ali mogla bi da izađeš malo iz sobe. Zapravo mislila sam da malo prilegnem. Sada, kada si se vratio i znam da je sve u redu. Zaista sam više umorna nego gladna. I mada je mislila da više nikada neće tako biti, poželjela je da bude sama. U redu, doneću ti nešto u povratku. Možda neko voće. Ostali su na distanci jer niko od njih nije imao hrabrosti da načini prvi korak. Izgleda da nikad nemam apetit kad putujem. Sjetio se prve noći kad je zaspala bez večere, koliko je bleda i iscrpljena bila kad ju je poneo do kreveta. I sada je bila bleda. Očajnički je želeo da ju strašnim milovanjem vrati rumenilo u obraze. Neću dugo, ne moraš da žuriš. Pričekala je da ode, pa legla. Sklupčala se u lopticu
jer joj je to nekako uvek pomagalo. To je koncentrisalo bol na jednom mestu gde joj je bilo lakše da ga izdrži. Neće plakati. Zažmurila je i pokušala da se usredsredi ni na šta. Neće dozvoliti da joj emocije podivljaju kao kada je bila mlada i pomislila da bi mogla da iznenadi oca. Očistila mu je kancelariju, prebrisala drvene i staklene površine do visokog sjaja i on je bio besan. Uzdahnula je i pokušala da odagna to sećanje iz misli. Besan jer je upala na njegovo privatno mesto i dirala njegove lične stvari. Mogla je nešto da slomi ili zagubi. Nije bilo važno što ništa od toga nije učinila. Sean Brady Fitzpatrick bio je težak čovek i voliti ga bio je težak i napet zadatak. Ponovo je uzdahnula. Očigledno, veoma sporo uči. Nije jeo ništa, niti je dovršio viski koji je naručio. Nikada nije znao da muškarac može da se osjeća zbog žene kao budala kada je očigledno ona pogrešila. Te pesme nikada nisu bile ni za koga sem za njega. Nije se sramio njih, već što je predao sebe ili delove sebe u njihovom pisanju. Bile su njegove najdublje misli, osjećanja, snovi koji je priznavao samo u retkim prilikama. Nije bio siguran da može da podnese to što ona zna šta je u njemu, za čime je nekada čeznuo tokom najdužih usamljenih noći. Pesme bi mogle da smanje razliku i razdaljenu između njih, želeo on to ili ne. Nije smeo da je povredi, samo glupi ili okrutni povređuju bespomoćnog. Shvativši da može da bude oboje, stavilo mu je gorak ukus u ustima. Voleo bi da može da krivi nju, ali je previše jasno razmišljao kada je ljutnja prošla. Spustio je ruže na malu korpu, voća i otvorio vrata. Spavala je. Nadao se da će biti budna kako bi njegov gest izvinjenja bio brz i bezbolan. Odrastao je sa ženama i naučio da lako opraštaju. Često uzdurenje, kao što je se muško nezrelo ponašanje, moglo očekivati. Odložio je korpu na komodu pa je prišao. Bila je sklupčana kao da se čuva novog udarca. To mu je još dodalo jedan sloj tereta na pleća. Procedio je psovku i pokrio je. Ostavila je podignutu roletnu. Prišao je da je spusti i zamrači sobu. To je napravio tih zvuk zbog kog se promeškoljila u snu. Caitlin! Premda je devojčicino ime bilo Šapat, Tracy čuo strah u toj reči. Nije bio siguran šta da radi, pa je seo na ivici kreveta i počeo da je miluje po kosi. Biće ona dobro, Jillian. Samo još nekoliko dana. Ali njegov dodir je utehe i uteha probudili su novu reakciju. Počela je da drhti. Kada joj je sklonio kosu s lica, znoj je zasijao na koži. Iako nije prošlo više od jedne sekunde, video je da se bori kako bi se povratila iz sna. Lice joj je smrtno prebledalo kad joj je uhvatio za ramene i podigao. Jillian, probudi se. Stisnuo je tako da se njeno mrmljanje prešlo u vrisak. Hajde, doktorice, prekini. Oči su joj bile širom otvorene i preplašene kada ih je otvorila. Tracy stisak je ostao čvrst dok nije video u njima da počinje da razume. Jesi li dobro? Da, dobro sam, ali nije prestala da drhti. Inače je uspevala to da iskontroliše. Izvini. Ne moraš da mi se izvinjavaš. Šta si imala, košmar? Onda izvini što sam napravila budalu od sebe. Povukla se malo, ali dovoljno da on shvati odbijanje. Želiš li malo vode? Da, ja ću doneti. Sedi, prokletstvo, ja ću. Osetio se kao veliki kreten. Nasilno je pustio česmu i ispunio čašu do ivice. Jillian je sedela na krevetu i potiskivala suze za koje je bila sigurna da će doprineti njenom poniženju i trudila se da ignoriše previranje u stomaku koje potiče od prevelikog potiskivanja. Popi malo i opusti se. Ali ruke su joj drhtale i samo je uspela da prospe vodu. Ja, ako se ponovo izviniš, obećavam ti da ću te vezati. Uzeo je čašu i odložio ju u stranu. I osetivši neprijatnost koju nikada nije osetio sa ženom, zagrlio je. Samo se opusti. Zašto mi ne bi ispričala šta sanjaš? To uglavnom pomogne. Želela je da
osloni glavu na njegove rame. Želela je da je grli, da joj šapuće nešto slatko i duhovito, dok strah ne prođe. Shvatila je da želi čudo, kao naučnica. Znala je da u svetu toga nema. Bio je to samo neprijatan san, to je sve, kao i svi ostali. Koji ostali? Obuhvatio joj je lice tako da bi okrenuo ka sebi. Da li sve vreme imaš košmare? Nije iznenađujuće, nesvestan um. Opsovao je i snažnije je zagrlio. Setio se kako je drhtala, kako se preznojila i koliko joj je strah u očima. Zašto mi nisi rekla? Nisam videla razlog da ti kažem. Tad ju je polako pustio i ostao. Da je ciljala direktno u dijafragmu, da bi preciznije pogodila. Kratko se, neveselo nasmejao. Trebalo je to da očekujem, zar ne? Novi strah se rađao, koji ju je upozorio da bi moglo iznenada fizički da ju pozli. Previše se plašila da stoji, a bila je previše nemirna da bi ostala gde je. Samo bi se iznervirao kao sad, a ja bih bila posramljena kao što sam sad. Promeškoljila se kako bi mogla rukom da zaustavi previranje u stomaku. Izgleda da si me prozrela, prošaputao je. Otvorio je usta da nešto kaže, ali se iznenadio kada je video da je još više pribledala. Instinktivno ju je povukao ka ivici kreveta i gurnuo je glavu između kolena. Samo diši duboko, proći će brzo, hajde ljubavi, duboko diši. Dok je vrtoglavica prolazila, suze su je pekle oči. Samo me ostavi na miru, hoćeš li? Samo idi i ostavi me. Bilo je trenutaka nedavno kad bi je rado poslušao. Sada je samo prešao rukom po njenim leđima, šaputao je sve dok nije uravnotežila disanje. Mislim da smo oboje predugo išli linijom manjeg otpora. Podigao ju je, legao pored nje i zagrlio je. Prepoznao je više iznenađenja nego otpor i shvatio da je i to zaslužio. Mislim da bi trebalo da znaš da ne očekujem super ženu. Znam kroz šta prolaziš i znam da čak i snažna osoba poput tebe mora da ima ventil. Dozvoli mi da ti pomognem. Snažno ga je zagrlila. Iako su suze tekle tiho, opuštanje je bilo potpuno. Trebaš mi. Telo joj je upijalo toplinu njegovog kako je napetost popuštala. Toliko sam se trudila da se ne plašim i da verujem da će sve zaista biti u redu. Tu su i snovi. Ubijaju sve vas i ne mogu da ih zaustavim. Sljedeći put kad budeš sanjala, seti se da sam ovde i neću dozvoliti da se to dogodi. Bila je u stanju da veruje u čuda kada je prošao prstima kroz njenu kosu i usnama po licu. Ne želim ni tebe da izgubim. Potegla je lice ka njemu, nadajući se da će barem vidjeti prihvatanje. Prošao sam i teži situacije od ove. Usnama je dodirivao čelo i shvatio koliko može da bude utešno kada se uteha pruža. Uostalom, moj penzioni fond zavisi od ovog. Izvila je usne u osmeh. Kanarska ostrva, da. Neobično nije mogao da zamisli palme i mirnu vodu. Neću te izneveriti, Jillian. Dodirnula mu je lice. Kada se završi, pitam se da li bih bila uljez ako bih te posjetila tamo na nekoliko dana. Možda ću biti raspoložen za društvo, pravo društvo. Smestila se na njegovo rame, staklo na stolu pored njih zadrhtalo je uz drvo. Voda se ponovo prelila preko ivice. Pod njima krevet se zaljuljao. Šta? Zemljotres? Pojačao je stisak. Samo mali zemljotres. U Maroku se često dešavaju. Je li to sve? Kada su potresi prestali, Jillian je ispustila dah koji je zadržala. Mogla bih da ti dam nekoliko naučnih podataka o zemljotresima. Ispustila je smireniji dah kad je svet ostao stabilan. Ali ne mogu da kažem da sam ga ikad lično osetila. To je poseban događaj. Ne bi mi smetalo da ga propustim. Jillian, da. Ja... Što se tiče onog ranije, nisam morao da budem onako grub. Nisam razmišljala, to je uvek greška. Nije uvek. U svakom slučaju reakcija je bila preterana, a nije tako važno. Tvoje pesme su veoma važne.